Ti si profesor, krenula je nastava na daljinu, kako kažu. Kako ti kao profesor sve ovo objašnjavaš? Jesi u toku, jesi u kontaktu sa učenicima? Vidim, moja ćerka stalno piše neke izveštaje. Ja trenutno ne radim u školi, ali supruga moja radi u školi i sa kolegama sam stalno u kontaktu. Ova nastava na daljinu je nešto zaista sjajno što se dešava. Pre svega da deca ne izgube kontinuitet koji su već stvorili u školi, da ne, jel tako, da se znanje nadoknadi. Ja znam da to nije u tom obimu u kom možda program i standardi škole i ministarstva zahtevaju, ali je barem nešto što bi zaista moglo da doprinese tome da deca uhvate barem kakav priključak sa programom i sa standardima i ciljevima koji stoje u našem obrazovnom sistemu. Moram da odam veliku počast prosvetnim radnicima koji po ceo dan dežuraju, kad su, zato što imaju dežurstva. Ma i pišu neke izveštaje. Kažem. Tako je, drugi deo dana pripreme za sve nastavne jedinice i izveštaje naravno prema školi, školskoj upravi i resornom ministarstvu. To je zaista lavovski posao, zato što ne bi se reklo da to baš može svako na takav način. Ja sam u ovim društvenim mrežama gde su i gimnazije i ekonomska škola i vidim da se ljudi stvarno trude i na tome im već sad čestitam.